Ako želite da kupite jeftino originalne igrice, posjetite link iz opisa. Ćao svima, jedno od najčešćih pitanja koje dobijam bukvalno od kada imam kanal do dana današnjeg je da li kupiti sklopljen, znači gotov računar ili da uzmete sami da sastavljate. E sad, ja sam već pravio klip na ovu temu, ali davno, tako da većina nije ni videla, tako da i dan danas u suštini dobijam stalno pitanja. E sad, ja sam u tom klipu rekao ono što u suštini i dan danas govorim, a to je jednostavno kupite ono što je jeftinije, znači jednostavno no možda ćete vi naći neki sklopljen računar koji je na nekoj super akciji i koji će daleko više da se isplati nego da sami sastavljate, tako da jednostavno morate da proverite. E sad, ja sam u tom klipu objasnio šta treba uraditi, ali ajde sada da zapravo pogledamo jedan konkretno primer. Znači, ja sam našao ovde jedan gotov računar i ajde sada zapravo da pogledamo da li se više isplati da ga sklapamo ili da ga kupimo takav kakav je. Pa ajde prvo da vidimo koji je to računar u pitanju. Dakle, ima Intel Core i7-9700F. Tako da je to u početku greška, treba biti Ryzen. Dobro, šalim se malo. Dakle, ovo je procesor koji ima 8 jezgra, 8 threada, bla bla bla. Ovo nas, mislim, ne zanima u ovom kontekstu, jeli? Znači, ne ocenjujemo samu konfiguraciju kakva je, nego samo gledamo da li se više isplati, znači, da kupimo ovakav ili da sami sklapamo. Tako da nećemo uopšte komentarišemo, jeli? Dobro, znači, imamo fabrički hladnjak, imamo matičnu ploču, znači ne znamo u suštini koju, znači samo znamo da je 1151 i da je neka B365, RAM memoriju opet ne znamo koja, to jest RAM, ne RAM memorija, to smo već rekli odavno da je nepravilno reći, ali ono, to je nešto što svi govorimo, tako da ajde RAM memorija. Dakle, RAM memorija, imamo 16 GB, DDR4, znači opet ne znamo ništa, ne znamo da li je jedan stik, da li su dva stika, koja je brzina, koja je uopšte memorija. SSD, opet ne znamo ništa, samo da je 480 2,5 inča SATA 3. Hard disk nema, grafička je RTX 2060 Super, imamo tačno ovde oznaku, tako da eto možemo tačno da je nađemo. Kućište ne piše, znači koje je, samo piše da ima 500 W. Takođe, čim nisu napomenuli koje je napajanje, verovatno je samo ono neko generičko koje dolazi sa kućištem. Optički uređaj nema, ni ne treba nam, operativni sistem nema, onda dobijamo standard tastaturu i optički miš. Imamo garanciju i kaže, ovo je inače slika koja je bila sa tim računarom, i kaže, slika računarskog kućišta može odstupati od aktualnog proizvoda, tako da sam sada pogotovo siguran da je ovo neko ono generičko kućište sa 500 W, a da ne dobijamo zapravo ovo kućište, tako da ono malo čiki-čiki. Dobro, i cena ovog računara je 147.990 dinara, to jest za vas koji niste iz Srbije, 1.259,06 evra. Znači, eto, to je cena ovog kućišta kada bismo ga mi sada odmah kupili. Pa, ajde da vidimo kako se kreću cene ovih komponenti, ali da sami sklapamo. Pa, ajde, idemo. Inače, ovako sam sve organizovao u Word dokumentu, a to malo drugačije nešto da... Policija je iza... Bukvalno je policija iza zgrade, ima upaljenu rotaciju, tako da... Ne znam šta se desilo, ali dobro, ajde mi da se vratimo na našu mnogo bitniju temu. Dakle, gde smo stali? Da, znači, eto, u Wordu sam malo organizovao, pa ajde idemo, znači, prvo procesor. Dakle, našao sam, jeli, isti bukvalno ovaj, znači 9700F, znači, košta najjeftiniji što sam ja našao, 39.910 dinara. Na kraju ću, znači, ono, ukupnu cenu, kažem, u evrima, da sad ne konvertujem sve ovo. Ako vas baš zanima, znači, idete na Google, kucate 39.910 RSD tu euro i dobit ćete koliko je ovo evra. Dobro. Idemo dalje, znači, hladnjak je fabrički, što znači da je to taj koji dobijamo, ne moramo ništa dalje da tražimo. E sad, za matičnu ploču, znači, ovde jednostavno nemamo nikakve informacije. Ne znamo koja je, ne znamo koji je brand, ne znamo ništa. Ali imamo jednu stvar koja nam puno znači, a to je ovo, znači 2x DIM DDR4, što znači da imamo samo dva slota za matičnu, za RAM,
Što znači da je ovo neka malo slabija matična, pošto ono sve iole skuplje, verovatno imaju, jeli, 4. Tako da, evo, ja sam našao ovu, znači Gigabyte GA-H110D3A. E sad, da li je ova? Apsolutno ne mogu da znam. Znači, možda je bukvalno baš ova, možda je neka drugačija. E sad, čisto sumnjam da su stavili neku skuplju, pošto obično u tim gotovim računarima ono se ide da budu komponente što jeftinije. Tako da kažem, ajde, pretpostavit ćemo da je ova, ali, kažem, možda je i neka skuplja, ali ono, ajde, mi idemo po ovome što piše ovde. Znači, ovo se uklapa u ovo što piše ovde, tako da kazat ćemo da je to. Dobro, RAM, znači 16 GB DDR4, opet ne znamo ništa, ne znamo koji je, ne znamo koliko ima megaherca, ne znamo da li je uopšte jedan stik ili dva stika. Tako da, ajde, ja sam uzeo dva stika od po 8 GB, dakle 3837 dinara, to jest za 2 7674, dakle 8 GB, Crucial DDR4 2666 MHz, ono, čisto sumnjam da su stavili nešto bolje od ovoga, znači ono, čisto sumnjam, čak me ne bi iznenadilo da su stavili samo jedan, što znači da ne bismo imali dual channel, ali ajde da se nadamo da su ipak stavili dva. Također, razlika između ova dva stika od 8 GB i jednog stika od 16 GB je bila samo 100 dinara, znači bukvalno 100 dinara razlike, dakle, jeli, to je 80 centi za vas koji niste iz Srbije. Tako da, u svakom slučaju bi trebalo da bude ovako, kako bismo imali dual channel. Dobro, idemo dalje. Idemo dalje na SSD. Dakle, imamo samo informaciju da je 480 GB i da je 2,5 inča, da je SATA, znači nije M2. Tako da uzeo sam, jeli, neki koji se uklapa u taj opis. Znači, Seagate 480 GB i svi ovi brojevi, ako vas baš zanima. 6990 dinara. Tako da, eto, to je to. Idemo dalje, znači, na hard disk nema. Optička kartica. Grafička kartica. Dakle, našao sam bukvalno identično ovu koju piše. Dakle, Nvidia RTX 2060 Super 8 GB DDR6. U pitanju je gigabajtova GeForce RTX bla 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 bla. Znači, našao sam zbog ovog ovde koda koji su ostavili, tako da, eto, mogli smo nađemo direktno, to je tačno tu grafičku, i košta 59.189. Idemo dalje na kućište napajanje. Dakle, ovde samo piše da je MIDI Tower 500 W. Znači, apsolutno nikakve informacije nemamo. E sad, oni jesu dali onu sliku, jeli, što smo videli na početku, jeli, ovu sliku, ali čisto sumnjam da su stavili ovo kućište. Takođe, ovo kućište, našao sam baš ovo kućište i ne dolazi sa napajanjem. A čim nisu napisali posebno koje je napajanje, tako, poprilično sam siguran da je to neko kućište mnogo sličnije ovom. Dakle, MS Industrial Series 3, 500 W, košta 3690 dinara. E sad, ajde, znači, ko zna, možda su oni stvarno stavili neko dobro kućište i neko dobro napajanje, ali opet, čisto sumnjam. Tako da, ajde, kazat ćemo da je ovo, znači 3690 dinara, optički uređaj nema, operativni sistem nema i dobijamo tastaturu i miš. Našao sam bukvalno, znači, kako se zove, tastaturu i miš, znači, zato što piše standard tastatura, ovde isto piše standard, i takođe slika koja je na sajtu za ovaj računar je bukvalno identična ova. Tako da, jeli, možemo da pretpostavimo da je to bukvalno tačno ovaj miš i tastatura, znači 1110 dinara. Iskreno, mislim da nisu uopšte trebali da ubacuju tastatura i miš, pošto ono, mislim, računar od koliko, 1200 evra, a da koristiš ovakvu tastaturu i miš, ne ide, ali ajde, ono, u svakom slučaju podržavam, jeli, da se više daju novci na sam hardware, da imaš jeftinije periferije, pa onda vremenom, jeli, da kupiš bolje. Dobro, e sad ovde ima 5 godina garancije, ovde sad ne znam koliko je za šta garancije, to nisam proveravao, ali verujem da nije na svim komponentama 5 godina, tipa, čisto sumnjam, recimo, ajde, RAM, SSD, to vrlo moguće, možda čak i procesor. Kućište sigurno nije 5 godina, tastura i miš sigurno nisu 5 godina, ali ajde, mislim da svakako na tim bitnim komponentama da ovde svakako imate ono brdo garancije. Dobro, i šta još imamo? Nemamo ništa više.
Tako da, ajde da otkrijemo koja je cena. Znači ovdje je 147.990, to je 1.259,06 €. Ovdje, znači sve ovo što sam našao kad se sabere, ispadne 123.637 dinara, to jest 1.052 €. Znači što nam daje razliku od 24.343 dinara, to jest 207 €. E sad, ovo nije mala razlika. E sad, mi ne znamo da li su oni koristili sve ove delove, razumijete? Možda oni su iskoristili bolju matičnu, možda su iskoristili bolju kućište, ali iskreno mislim da su samo za te dve stvari možda bolje. Znači, za ovo ostalo čisto sumnjam da je nešto bolje, jer, dobro, procesori grafička su 100% ti. E sad, matična, ono, ajde da kažemo da je i neka za 5000, znači da je duplo skuplja, opet, znači, to je samo nekih 40 €, što znači da opet imamo 160 € razliku, jeli? Ali opet, čisto sumnjam. Također, RAM, čisto sumnjam da je bolji od ovoga. Ovo je isto, ovo je identično. I ajde, možda su uzeli stvarno neko bolje kućište i napajanje. Ono, ali evo opet, evo, neka dodamo i onih 60 € na trošak od ovoga. Znači, mi opet imamo razliku od, jeli, 100 €. Tako da, da li se u tom slučaju više isplati kupiti gotov računar ili sastaviti? Znači, u ovom slučaju bih rekao da se više isplati sastaviti. Recimo da je razlika sad 10-20 €. Znači, onda bi bilo smisla da se, to jest imalo bi smisla da se kupuje gotova konfiguracija, zato što ono, doći će vam odmah lepo sklopljena i nemate šta brinete ako se nešto pokvari, ne morate vi sami tu nešto da čeprkate, nego bukvalno samo odete tamo i kažete, e, ne radi mi ovo. Tako da, u ovom slučaju, kažem, mislim da se više isplati, pošto ipak ovo je već velika razlika, ali 207 €, a eto, ajde da kažemo, u najgorem slučaju je možda 100 € razlika, ali opet 100 € nije malo, mislim, vi za tih 100 € možete da, tipa, da ne uzmete ovu tastaturu i miš, nego da zapravo uzmete neke dobre periferije, jeli, znači mehaničku tastaturu i sve. Ali eto, u svakom slučaju, da li se više isplati kupiti gotov računar ili da sami sastavljate, znači, zavisi od slučaja do slučaja. Znači, jednostavno, evo, morate ovako da provjerite, znači, da tražite cene, znači, da gledate ovde, znači, jeli, ako ovde piše, jeli, da računar dolazi sa ovim procesorom, morate nađete taj procesor, da nađete najjeftiniju moguću cenu i onda tako jednostavno da na kraju da saberete, evo, kao što sam ja, i eto, znači, na kraju da jednostavno uporedite cene, znači, jeli, ovde je 147.990, ovde je 123.637, a eto, dobit ćemo vrlo sličan računar. E sad, ja iskreno ne bih složio ovakav računar. Jes da sam rekao da neću da komentarišem samu konfiguraciju, ali ajde ipak malo da prokomentarišemo. Znači, ajde, grafička, ok, znači, nemam ništa protiv, ona je super. Onda, SSD, ono, može da prođe, mada ipak mislim da treba više prostora, s obzirom da, ono, ako ćete uzimati ovakav računar, ali verovatno ili radite nešto ozbiljno ili hoćete da se igrate, tako da 480 GB je verovatno malo, tako da ili bih dodao još jedan hard disk, ili bih uzao neki veći SSD, onda RAM 16 GB, ovo je okej, znači ovo bi moglo da ostane ovako, nije strašno, možda ono, naravno, neki da uzmete bolje, ali to sad već zavisi od budžeta. Matičnu definitivno ne bih uzimao ovako nešto, uzeo bih nešto, u suštini sweet spot za matične ploče je oko 100 €, ali ako hoćete pravite ono malo ozbiljniji računar, znači za oko 100 € vi dobijate, ono da kažemo, best buy matične ploče, tako da ono, ja bih ovo izbjegao osim ako baš niste na budžetu. I procesor, mislim, naravno, znate da bih ja previše stavio Ryzen, ali ono, mislim, realno nije ni ovo loše, ne bi bila greška. Tako da, eto, nadam se da ste sada naučili kako da vidite da li je bolje kupiti gotov računar ili da sami sastavljate i nadam se da će mi se malo smanjiti broj pitanja vezanih za tu temu. Tako da, to je to.